Ich weiß nicht, ob ich meine neue Weihnachtsgeschichte da weiß, ich sehe dann, dass ich mein Glück die Stabelsche. Da. Spider. Pferde. Ne, ne. Einmal mal auf YouTube. Mal auf YouTube, so dann. So dann. Da li ste gledali ovo video i krenem s nabog ajsu disku. Jer ja sam... Aj, malo TikTok, to je YouTube. Tipa 10, 3 videa i to je to. Samo 3 videa i to je to. Kako je, šta je ovo, kakav je ovo? Ne razumijem, čekaj, kakav je ovo server uopšte? 33.000 trofija. Ma neću da idem gledam. Da. Sad ću uskoro da nisam instalira geta. Koja sam sad instalirao. Sad ćemo... da, ne znam šta da igram, zato što sam sad malo... Sad mi se ne igraju igrice, ne znam šta da igram. Možda... Čekaj da uključim kameru. Joj, da. Čekaj. Ne znam da li me vidite. Tu sam. Ja jedem Mars upravo. I da. Ajde tipa sad. Ma, evo vi meni recite. Šta sad ja digram? Ja ne znam. Čekaj. Možda FIFA mobitel. Ili ne. Ili da vam pokažem tipa neke fore. I da. Pokazat ću vam fore kod Stumble Guysa. Sve fore koje postoje. Sve fore. Kao, gledao sam na TikToku, neko je izbacio video tajni kod za free special i free legendary skin. Nije ono kod Marfi, ili Flaki što je snimao, nije to, nego preko TikToka. Lajkao sam video i napisao komentar Tužan Smajlić i yes, ne znam ja što, ali ono, baš me briga. Morat ću da sklonim, a može ovako, trebate da uđete u party, da, ako hoćete da uđete sa cheaterom u game, kucite kod 999. Sad ću nam pokažem, ili 66, 3 puta 6 ili 3 puta 9, evo ga, to jest, evo ga, u redu, čuj. Okej, sad ćemo ljudi da vidimo. Ja se nadam da će da radi. Kako je dobro Mars, čovječ. Neću. Ne znam. Vidio sam na TikToku i radilo je. Neće, ali... Ovako. Ajmo na play. Rekao sam da mi se ne igra igrica, da sam se predomislila. Njom, njom. Okej, ne znam šta je ovo bilo. Ali okej. Ali moram da slučim kameru, koči mi sve. Mislim da sam isključio. Pa ide, ja sam. Ok, klećemo. Hoćeš li? Ajde bre. A nema mi da me zezaš, ajde. Ajde. Play. Ajde. Neću. Neću ne digram. Neću ne digram. Ne, prosto je vodi, neću i neću, baš mi briga. Kad ću ovo da mi se stavljeno? Ček, svi bo tu stigo, sve ono će mi kada se stavljeno. Ajde, igraću neku najlakšu igricu, ovo ovdje šamos. Tu samo trebate da stiskate i bijete ih.
Prosto najlakše igrati na celom setu. Lakše od Brawl Starsa. Pa svi znamo kako je Brawl Stars laka igrica. Okej. Okay. Ajde. Imam internet. Sve savršeno. Ajde. Hoćeš li više? Neću me vidjeti. Meni se to uvijek, dok ne uđem u neku igricu, mamo, tamo, neka mi uđe nešto, znači uvijek mi koče. Ne znam da li da instaliram nešto. Da brzo se instaliram jednu igricu auto. Samo da je nađem. Jel ovo beše? Mislim, jeste, jeste, to je to. Ovo mi je, ovo je neka trka, mislim. Mislim da je, a vidiš, da vidiš ovdje. Mislim da je, moram da vidim kada, ne brate, kada je to ovo. Auto vozi, a nema nikog u sadištu. Mnogo čudno. Prečudno. I ovo je payback, ovo je baš payback u negrici. Danilo je ekstrem. Čakaj, zvijem, ona bi treba da bude payback. E, neću, e. Mene nervira, ne, što sam ušao Spider-Man? Mislim da imamo tijek. Ovako. Igramo Minecraft, ali ne preživljavanje, nego preživljavanje na jednom bloku. Moguće, ovaj video nek se zove, tipa, ne znam koju igricu da igram, ne znam koju igricu da igram. Tako ću da se zove. E, tako. Ili ne, ili da. Ma daću, da, znači se tako. Ajde, učite se. Ajde. Play. Jedan blok. Njam. Ljudi, ovo prija. Prelepo. Okej. Okay. Kao što vidite, imam skoro pa sve njemanske stvari. Nisam ulazio u creative. Nisam stvarno ulazio u creative. Punom se. Kada bih ulazio u creative, ja bih nastavio video. Ušao sam u creative u skyblock ili tako nešto. Tako nešto. Delik je. A ne, ono, da zeba. Idemo što imamo ovom šulke boksu. Pa, dobro stvari. Ja se više ne radim dijamantskim stvarima. Što sam ti je baš u ovoj epizodi? Tipa, ajmo ovdje da napravimo spa. Mesto za častove. Mesto za častove. Tipa, da li imam negdje prostor? Čekaj, imam, evo imam jedan. Ne! Kao što vidite, konačno su drva izrasli, sad je malo lepše. Ne znam što bude prelepo. Tipa, ovdje ću da napravim mesto za častove, što da je. Okej, uzet ću ovo. Ovo je, moram da bacim neke stvari koje su mi nebitne. Idemo ovako. Šta gledaš, kokoši? Nemoj da te... Čekaj, nemoj da bežeš. Stani.
stala si. Malo sutra stala. Okej, ajmo da bacimo. Ovo mi ne treba, ovo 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 ne treba. Ovo ne treba, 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 ovo ne treba i ovo... Šta? Mam baš me briga, bacit ću i ovo. Ja se ne razumim ove knjige. Ja sam trebao da basim. Idem dole po nju. Idem dole po nju odmah. Opa, čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Opa. O! Dobro, respawn. Šta je ovo? Kad sam spojio? Ljudi. Kako je sad marak, a kako sam ja enchanton sad. Čekaj, bacio sam knjigu. I sletao. Čekaj. Ljudi, vratite video, kada budem izbacio video, vidite da li mi je bilo ovdje ova srca i ovo fire. Molim te, molim vas. Ali stvarno, please. Ja ću lagom da spavam. Ja ne znam šta je ovo. Čekaj, čekaj, čekaj. Evo, kako sam mi se... Ljudi, ne neko trolo. Ne, ne neko trolo je ovdje. Ne. Pa, kako sam se... Pa, brate. Bacio sam shulker box, pošto mi ga trpa. Ponovo... Ponovo mi je ovdje. Totem mi je tu. Pa, ne znam. Ne znam ništa. Ništa prosto. Ali u ovom čestu imam dosta bitne stvari. Kao što vidite. Uhuhu. A ovdje imam, mislim da ovdje nemam ništa. U ovom ovdje čestu. Mislim da ništa nemam. Dobro, imam neke stvari. Čekaj da ostavim pola hrana. Tipa... Ne kliku, ne kliku, čekaj. Opa. Može, dovoljno. Okej. Da, i da napravim mesto za chestove. Crafting table. Joj, nemam drva. Toliko drva, samo toliko imam, koliko mogu častova da napravim, ne tu. Ovdje već imam 20 častova, ali neću te, imam i ovdje. To jest ne, ovdje trebamo, da, dva časta. Pa, ništa, uzet ću nakoliko častova. Evo, 8 častova, bit će do. Znači ovdje. Ovdje. Ovdje i ovdje. Ovdje, čekaj da sklonimo. Može ovako maš. Okej. Da uđemo unutra. Ne tu. Čekaj. Da. To što se tiče ove epizode, ako vam se svidjelo, lajkujte. Subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav i ćao!